Krupac. Ja gnjada, ne znam koja je po redu, ali na osnovu ovoga što sam stekao kao utisak, dolazeći ovde uz mnogo muka, ima mnogo naroda. Evo pogledajte beogradske tablice, niške. Šta je problem? Problem je parking prostor. Očigledno da je jagnjada ušla među narod i da se za dalju organizaciju treba pripremati još bolje. Ali to je njihovo. Idemo da vidimo šta ima tamo. Parking problem, šefe. Ne. A? Ma kako ne? Ajde. Nema parking problem. Kako nema? Ne može se prođe. Kome je zdravo, kome? Zdravo. Ovo nije samo jedni jad. Ali vašar. Ima više punktova. Zamiri se vojaka. Čak i održenje likovnih umetnika. Pozdrav! Opa. Poštovanje, gospodine. Evo, pogledajte. Mnogo naroda. Tu su kamere. Dečice. Imam svega po njih. To je folklor, naravno. Ima svega. Ima svega i svačega. Lepo. Lepo. Interesantno.